Evo, znači uzeo sam ovaj jedan set kao, da kažem, precizni ovi šrafcigeri, ključići, set preciznih bitova, jedna ručka plus jedna pinceta i magnetizator. Šta je to? ...32 dela. Vjerojatno ovo ću još koji je magnetizator. Ne znam šta to znači. Ajde vidimo. Mira. Kako to izgleda? Valjda neću prosuti. Pomozi mi. Pomozi mi. Miro. Jedva sam otvorio. Evo ga. Znači ima ova ručkica. Lepa. Metalna. Ima ovdje rupa da se ubaci poluga. Ovaj deo koji se okreće. Di se drži kad se odvrće ili zavrće. Ovako. Upre se na dlan. Tu su stavili... Šta su stavili? Ne mogu da izoštrim. Ne mogu. Jo, malecki neki toreks su stavili. Znači on se vadi kao bit i tu je znači šestougalni prihvat. Magnetizator. To nisam nikad imao. Aha, provuče se vjerojatno kroz tu rupu. I odavde. Kad nešto hoćeš da namagnetiš. Pincetica. Koja ne znam kako se vadi. Aha. Evo je. Ima i gumena zaštita. Ovo je li fina. Oštra, specijalna. To je dobro za one SMD mikro deliće kad lemim pa da uhvatim. One mikro otpornike. Sad, šta ovdje ima? Ima ovih ključeva. Šta je ovo? 5,5. Znači ima tih. I što je ovo zanimljivo? Jao, diže se. Ja čupam. Nisam ukapirao. Diže se sve. I onda se vade. Koji ti treba, na primjer? Treba mi običan, mali šrafciger. I onda ga stavimo ovdje u ovu drškicu. Na magnet skoči. Na magnetu uskoči samo i drži ga dobro. To je to. Eto. Ima znači i krstaka, i običnih, i torksa, ovih zvezdastih, i maleckih ovih, i krstaka, super malih.
Pa to mi je trebalo uvijek, kažem. Uvijek dobro dođe zgodno.